sam rekao, najlepša srpska glumica večeras u Hronici Festa, Lena Bogdanović. Lena, dobrodošla. Bolje vas našla. Hvala. To je univerzalni pozdrav koji uvek štima. Malo pre, ja sad moram da budem indiskretan, prosto vi pravila službe to nalažu. Službe, kako to zvuči, mislim novinarske, naravno. Dok si bila u Šmikernici, rekla si, Bože, čak nisam sigurna da si me videla uopšte, pričala si sa Šmikerkom Željkom. Kada sam bila mala, gledala sam Hronike Festa i da ja doživim da snimim film i da dođem u Hroniku Festa. Da, da, ja sam beskreno srećna ovih dana. Mislim, ja se uvek radujem festu, a sad još imam i film na festu i to je božanstveno. Inače, pošto u Novom Sadu uvek postoje revija filmova sa festa u isto vreme kad i fest, ali to ipak nije prava festivalska atmosfera, tako da sam ja još kao klinka gledala Hronike i tako. Bila bliže. Evo danas se predstavio film Miloš Branković u kome ti imaš zapaženu jako lepu ulogu. Negde, rekao bih, atipičnu za ove naše uslove. Ti glumiš devojku Sonju, koja živi sa svojom partnerkom Josipom. One su, hajde Dejane, pričam bolje ti da kažeš. Josipa, koja bi zapravo najviše želela da je Josip i negde ona ide ka tome. I Sonja su par, a pored toga one imaju svoje društvo ateista, dakle politički su aktivne. One su sada u najboljoj tradiciji ono, srpskih komšija koje mrze svog komšiju, što je u našem slučaju Miloš Branković ili Miloš Valukin. One mu zagorčavaju život na sve moguće načine. A uloga jeste bila izazov i jeste atipična. Prihvatila sam je tako da nisam pročitala scenariju, jer je bio stice okolnosti sa Nebojšom, sam radila jedan drugi projekat pre toga i onda smo se našli. On imao da mi da iskopiran scenariju, ispričao mi je ukratko, rekao mi je kakva je uloga i ja sam rekla može. Što inače verovatno ne bih nikad uradila, ali toliko je to sve delovalo ubedljivo i zaista veliki, veliki posao na tom poslu, na tom filmu i divna saradnja i sa mojom partnerkom Teodorom Stanković i sa rediteljem i sa direktorom fotografije Milošem Kodemom i sa svim ostalim glumcima. Teško je bilo, vrlo je bilo zahtevno, ali ja sam vrlo ponosna na rezultat koji smo napravili i generalno na ideju ovog filma i ono što on zapravo želi da kaže. Mi imamo puno toga o čemu ćemo pričati, ali ja predlažem da na početku pogledamo jedan insert iz filma Miloš Branković, Nebojša Radosavljevića, a odmah nakon toga nastavljamo razgovor. Ne, još malo. Dobro. Majstori, hoćete da popijete nešto? Neka, hvala, Gatorica. Kad završimo. Dobro, vaša volja. Šta radite to? Ostavi to! Šta ti imaš protiv našeg društva? Umesto da nam se pridružiš, ti nam smetaš. Nemam ja ništa protiv vas i vašeg društva, ali ova zgrada je pod zaštitom Josipa, države. Josipa, ljubavi! Što biste možda i vidjeli da niste stavili ovu tablu Josipa, preko pločice na kojoj to piše. Slikaj, neka ljudi vide kako u ovoj zemlji nemoguće biti različit i slobodan. Sutra će Josip to da objavi svojim novinama, a inkognito svi čitaju. Prilično atipičan film za srpske uslove, ja ću ponoviti to još jedan put, dakle ide se do kraja, dakle ni na koji način reditelj ne želi da štiti gledalca od onoga što jeste bila poenta cele priče, nije baš da možemo da se hvalimo našim naravima i nekako kao da smo u jednom trenutku zaboravili i kao da smo u stvari bili sigurni da smo izašli iz nečega što nažalost očigledno još uvek traje. Film ne daje preterano optimizma kada je u pitanju budućnost. Mi naravno se nadamo da je ipak ima i sam kraj filma kada Miloš Branković ide negde može da bude shvaćen i na jedan i na drugi način. Recimo, koliko si ti osetila tu atmosferu koja, kako bih rekao, nikako ne može da bude okarakterisana kao pozitivna? Pa isto to što si rekao malo pre i ovaj tajming u kojem film izlazi je ispao perfektan. Pošto ova situacija daleko toga da je optimistična i da možemo da se osjećamo optimistično, tako da nažalost film izlazi u pravom trenutku. Pa naravno sam osetila atmosferu, ali ovaj film se bavi temama i ljudima koji su tu oko nas. To je film koji se dešava u ovom gradu, tačnije u centru ovog grada. U filmu se ljudi suočavaju problemima koji su nama bliski. Miloš Branković je pri
pripadnik eto mlad nečega što bi trebalo da bude elita u ovom društvu, dakle to je diplomirani arhitekta koji priprema magistarsku tezu, koji bi trebao svakako da bude na jednoj časnoj i uzvišenoj poziciji u ovom društvu, a on nije. On na kraju sistem ga uništava i on pravi kompromis sa ovom sredinom nakon niza neprilika i niza ludosti koje počinju da mu se dešavaju, a čovek želi samo najnormalnije što mi svi ovde želimo, a to je da ima normalan posao, da je uspešan u tome, da napreduje, da ima finu devojku koja ga voli i da živi normalno. A to izgleda ovde jako teško. I o tome govori ovaj film. I on ne preza od toga da pokaže i najružniju stvar na najružniji način i verovatno će neki gledalci izlaziti iz sale sa mučninom u stomaku. Mnogima neće biti pravo što su neke pojave prikazane tako kako su prikazane, ali uvek postoji ona izreka ne krivi ogledalo ako je lice ružno. Lena, u filmu su prisutne scene gej incesta, koji je prilično tipičan i za evropsku kinematografiju. Imamo te neke ordinarne, normalne gej scene između tebe i Teodore u filmu. Imamo čak i jednu scenu nekrofilije. Misliš li da će to prosječan srpski gledalac umeti da prepozna kao nešto što film koji govori od nama može da podnese ili ne? Pa, verovatno ne svaki gledalac, ali ja mislim da publika koja se ovaj film obraća, to su ljudi koji žele da razmišljaju o tome gde smo i kako smo se tu našli i šta treba da uradimo da bi nam bilo bolje. Oni će sigurno to razumeti na pravi način. Mislim da i to što, o čemu smo mi govorili, to su normalne stvari, to su normalni odnosi, te dobro, incesti, nekrofilije, ne, ali ove druge ljubavi, gej i hetero koje postoje u našem filmu, su rađene sa punim emocijama i one su pokrivene emotivno i mislim da su vrlo logične. I one proizilaze iz scenarija, one nisu rađene radi nekih efekata i radi toga da bi ljudi pričali o tome, mada to ne može da se izbegne, naravno, to je sada. Naravno, što ljudima koji nisu videli film strašno atraktivno, ali sam ja sigurna kad budu odgledali film u celini da će to sve da legne kako treba. Film će ući u bioskopsku distribuciju tek na jesen nakon što završi turneju po filmskim festivalima, tako da će njegovo prikazivanje na predzadnjem danu festa, čini mi se jeste, biti jedinstvena prilika da publika pogleda Miloša Brankovića ovde u Beogradu, a to će moći da učini ponovo tek za nekoliko meseci. Ja moram da te pitam nešto što nije tako tipično za ovaj razgovor, ali prosto čini mi se ti razbijaš stereotip lepa glumica koja nema što da kaže. Dakle, ti jesi zaista lepa glumica i niko to ne spori, a uz to svaka tvoja rečenica je potpuno suvisla. Hoću da te pitam zapravo da li je lepota svakako da jeste poželjna u poslu kojim se baviš, ali nekako ume da bude i breme, zar ne? Pa da, umesto da bude nešto što bi došlo kao bonus, često ispada da je minus, nažalost. Kako se boriš s tim? Pa borim se. Mislim, pokušavam, eto, radim sa ljudima kojima se dopada ta kombinacija, da prvo ide neki vizualni doživljaj, a onda ide taj moment prevarenog očekivanja, da postoji sadržaj. A ja sam imala sreće do sada sa rediteljima sa kojima sam radila, da se njima to baš dopadalo. I recimo konkretno u ovoj ulozi uopšte, niko se nije bunio protiv toga da te dve žene izgledaju i lepo. Dobro, Teodora više u jednom imidžu žene koja želi da bude muško. Dakle, muškobanjasta. Dakle, neka varijanta odela ala Marlene Dietrich, a za mene su smislili, odnosno kostimograf, Nevena Milovanović i masker glavni Tina Šubić su smislili jednu takvu verziju pin-up devojke sa malo garderobom koja podsjeća na 40. Suprotnosti godine. Suprotnosti se privlače. Da, ali mislim, išlo se na to da one izgledaju lepo. I apsolutno. To naravno da doprinosi.